Navršila se 21 godina od herojske odbrane kada je svoj život na karauli Košare dalo 108 vojnika. Do danas su sećanje na ove hrabre momke koji su uspeli da zaustave najveću svetsku silu NATO pakt na obroncima Prokletija. U više gradova u Srbiji oslikani mnogi trgovi, ulice su dobile imena, a sada se i u Kraljevu, na obali Ibra, nadomak sportskih terena, rađa mural herojima sa Košara, koji će nas svakog dana podsjećati da heroji žive večno. Na ideju smo došli s obzirom na to da smo i sami učesnici bitke na Košarama. Mi koji smo učestvovali u toj krvavoj bitci smo došli na ideju da treba da uradimo neki mural. Onda smo danima tražili mesto gde će to biti i na kraju smo došli do zaključka da je ipak ovo mesto nekako najbolje za prikaz tog murala. Videće se sa druge strane Ibra, ulazak u Kraljevo, ovde na nekih 5 metara preko puta murala su dečija igrališta, tu dolaze deca, treniraju, tako da ćemo moći koliko toliko da približimo i toj deci ko su zapravo bili ti besmrtni istinski heroji. To su besmrtni heroji. Jošović, koji je bio dobrovoljac, poginuo je na Košarama. Kapetan Košanin iz Ušća, koji je bio pripadnik 5. bataljona vojne policije, takođe poginuo na Košarama. I Nedžad Bilalović, naš sugrađanin iz Kraljeva, koji je, nažalost, nedavno tragično preminuo. To nam je kostur celokupnog murala dužine nekih 25 do 26 metara. I posle dve decenije sećanja ne blede. Besmrtni heroji žive večno, a ovaj mural je samo delić uspomena koji nas seća na njih. Mi hoćemo da stavimo naglasak na to da mi i tekako vodimo računa da se svi besmrtni heroji ne zaborave, a normalno svako vremenom, kao što sam najavio prošli put, posle ovog murala čekamo samo da se administracija završi, radi se spomen česma u Materuškoj banji besmrtnom heroju Slobodanu Stojkoviću, koji je prvi srpski vojnik koji je poginuo u Sloveniji. Poštovaoci heroja sa Košara, umetnici koji su ideju za mural koji će biti skroman ali veličanstven, počeli prenositi sa papira na zid, su Kraljevčani. Jedan od njih kaže da je velika čast raditi mural koji je posvećen herojima sa Košara. Ovaj mural bi trebao da predstavlja ponos našeg grada. Takođe, ova lokacija je potpuno nova i renovirana, tako da je mesto stvarno izvanredno. Koliki je ovo izazov za vas? Pa veliki izazov, zato što je slika je kompleksna, znači tu su portreti, jedna scena iz rata sa siluetama, takođe jedan natpis, tako da tih 20 metara zida, to jeste jedan prilično veliki projekat. Nakon što se završe portreti, posao će ići mnogo brže, kaže Kojić. Obalu Ibra će krasiti heroj koji žive večno. Heroji koji su 1999. godine zaustavili najveću svetsku silu NATO pakt.